Znaš šta si sve spreman ako uđeš u farmu? Sve. Baš sve? Sve. Ja mogu samo da i vučem po podu, ali da se seksamo nikako. Garantujem neki šov, da. Svi ovi ljudi proći će danas audiciju, ali će samo za jednog od njih reality postati stvarnost, a porodice i prijatelji gledat će ga u slavnim zvezdama sa farme. Velibor Đarovski, Sandra Partizan, Jelena Golubović sa mamom, Mirko Šijan, ali bez svoje mame Goce Božinovske, Sani Dobrijević, brat Stanije, Nataša Šavija, samo su neko od potencijalnih imena učesnika koji će jednom od ovih srećnika praviti društvo na farmi. Na šta si sve spreman ako uđeš u farmu? Spreman sam na sve, ja dolazim iz male opštine Babušnice sa juga Srbije. Na sve. Šta to znači? Na sve. Mi jebaš na sve, na seksne. Da, dodam samo ono što fali, a to je znanje. I oko stoke. Konj, sve, krava, sve. I oko žena. To je borba prsa u prsa, pa koje je snažnije, koje je jačite. Samo ne, Sandra Partizan, nikad Partizan. Odbio bi Sandru Partizan zato što si delio. Da, da. Mi smo grobari, one naše, to je to i plave, znaš, plave su najlepše devojke. Ja mogu samo da i vučem po podu, ali da se seksamo nikako. Ne znam, stvarno ne mogu, nisam vidovita sad da pričam gluposti, jesam, nisam, ne znam. Ako si sposoban kod svoje bake, onda sigurno nema problema za dalje. Boga mi, ja sam na sve spremna. Ne bi vam smetalo da budete ni sa zmajem od čipova, recimo? Ne. Ljudi su spremni na sve, to možemo vidjeti iz normalnog života. Da li si spreman da koristiš poljski WC mjesec, dva, sve, tri? Sve, navikao sam na to. Sigurno da bih mogla da priuštim određeni show, ali također imam određene granice preko kojih ne bih prelazila, sigurno ni za kakav novac, na primjer. Ali garantujem neki show, da. A na sve? Baš sve! Sve! Kakav ti show možeš da ponudiš vam? Pa, s obzirom da mi je Zorica Marković rekla da sam i nju za pip, možete zamisliti. Ja sam to poznat po tome, imao sam dosta tih zavrzlama. A će vas baka primiti nazad kući onda posle? Pa hoće, zato što ostavljam baki uvek dosta i za nju ostane. Inače sam onako malo više razvijen nego što su obično ljudi. Da li si razmišljala o alternativama ukoliko ne uđeš na farmu u Lisoviću da se možda zaposliš na nekim farmama u okolini Beograda?